I gde ste, braće, dobrodošli u moj novi video. Znači, danas će vam bratić pokazati kako da se napucate, zarate da budemo zverine. Znači, kad dođete na zemba, skinete majicu, pitaš bebo, ti dirao neko odavde, a? I to već je grgava, pa tako da idemo u video. Znači, idemo provežbu, znači, tri serije po 10 komada običnih sklekova. I obavezno ruke idete u stilo i to vam je za ono sa sve grudi, ono za cijeli grudi, triceps i rame malo pogađa, tako da ono, ovako, ca. Sa, uz, di, lega, unes. Tako da, to je to. Znači, odradite tri serije po 10 komada ovih slekova i onda idemo na drugu vežbu, meni najomiljeniju vežbu i najteža vežba. To je incline, sklekovi. To je decline sklekovi. Znači ovako je u principu. Čekaj da vam objasnim. Uzmete neko, možete na krevet, neko uzvišenje na krevet, stavite noge negde višlje i radite sklekove normalno. Sad ću vam pokazati i to vam pokađa gornji deo grudi. I gornji deo grudi, onako delo je, napravim grudi da vam se baš ističu, vidite. Onako definiše lepo. Tako da ima da vam pokažem i tu vežbu. Ja sam doktor. Ja sam doktor u naležem uglu. Znači, što više stavite noge, to će vam teže biti. Tako da, ono, ja ću stavim na drugu stepenicu, recimo. Ovako. Ej, ja bih ga najedi se. Malo šire, ja volim da uhvati. Sa. Strašno, ovo mi rame pobeđe. Tako da ovu drugu vežbu odradite ako ikako uspete 4 serije po 10. Znači, najdete nešto dijamantske sklekovite. Dijamantske sklekove stavite ovako. Spojite dva palaca i ova dva prsta. I tako stavite na pločicu i ovo odradite 3 serije po 10. Ovom pogađa ono. Kao što sam rekao sve i dao grudi, lepo vam odradi triceps. Vidite triceps. Znači, posle vežbe ste već zver, razumete? Pogledajte taj pump i joj, koliko bolesno. Pa ne nema ništa se paliti. Gle, čak i biceps vena. Znači, to je to. Znači, sad te tri vežbe ste opasno odradili grudi. Ukupno ima 10 serija, da? I sledeću vežbu ću vam pokazati za rame. Što je malo teže, ali ono možete se naviknete, imate varijacije razne za rame. Pošto je to jako teško pogađa s klekovima, inače kod kuće ne možete pogoditi. Najbolje se pogađa u teretani. Tako će vam brat sad pokazati jednu vežbu za rame. Znači, pored za rame stavite umjesto kao običan sklek, približite ruke više nogama, što bliže da vam budu. I onda možete tako da radite, nemate baš toliko blizu. Kada te stavite na pola skleka, i onda idete do dole, a imate i foru, da ostavite ruke iza, kod stomaka skroz dole. I onda radite sklekove i to mi isto pogađa rame, ali ja vam više preporučujem da radite ovo. Znači, bukvalno ko se sliša ko stoji na rukama, sad stavite ruke blizu, a možete i na uzvišenju. I onda samo ca, ca. I to pogađa prednje rame, solidno. Tako da idemo da vam pokažem vrat za triceps. Ovo mi je kao simulacija propada, jopa. Gdje stavite? Znači ovako, sad troge napred, ispravite leđa, spuštate se u stolicu. Fa, dva, tri. Znači, u stolicu ispravite leđa i fokus na tricepsu. I bi bolje bilo, evo na primjer, ovdje mi je stepenica. Još jedno uzvišenje, da stavite isto na neku visinu noge. I onda će vam biti teže. Tako da, evo ti kako se buga naša moracanja. Tako da, to je dobra vežba za triceps. I pokazat ću vam još jednu meni najmenjaniju vežbu za triceps, ali najteža je. Samo morate naći da se ne pomera nešto. Ova stolica ću vratno se ubiti sad ovdje kada budem pokazivao. Uvijek je na stolicu i pala da vam bude ovako. Ja preferiram tako da mi bude na stolici. Ako šipka normalno uhvatite. Znači ovako uhvati. Da vam pala da bude. Pala da vam bude dole. Ali ja sad ne mogu, zato što stolica mi ide leva desno, ali pokušam ću čekati.
simulaciju, znači obe noge stavite ovako kao sklepove, ispravite leđa i onda idete ovako. Spustite lako dole do stolice i onda se tricepsom vraćate nazad. I to vam je strašno, ovo se valjda zove skull crusher, sa tako nešto, gledajte sad. Znači opet, lako dole. Znači u stolicu, možete ovako gore, ja ne znam ja. I probajte. I pogađamo triceps bolesno. I sad su nam ostali. Radili smo grudi, rame i triceps. Mislim, to je sve što mi možemo pogledati kod kuće. Sad će vam brat pokazati nekih... kako se to zove? Calisthenics skillovi, nešto. Znači, stavite ruke pravo. I možete sa skupljenim nogama. Možete se ispržiti nogama. Se ispržiti nogama je teže. Ali ja sam stvarno što opet, čekaj, sprivližimo. Na primjer kod onog jaguara, kad sam treba da uzem ručice da sprivližim, to je baš ono mi. I mogu ga ovo ga si, da? A sad sam radio ove sklekove, javet. 3, 4, mogu sam još ovdje. Cirkus, znači to vam je jedna vežba, L sit. I sad imate varijantu. Ovo je mogu lagano da nisam sad radio 50 sklekova dok sam pokazivao za redom bez pauze. Druga varijacija vam je, ali baš ćete cool izgledati, ako ne znam da li možete ovo. Ovo sam je prvo teretani i slučajno sam uspao. Znači dajte L sit i prebacite se nogama iza. I ovako. Pa. I onda to ponavljati tako. Znači, ona vežba za rame što smo radili, to je da vam pomogne za handstand hold, znači da se držite rukama gore, noge gore. Ja da vidite kako to izgleda sad, ja bi ga, ja nisam nešto savršeno u ovome, nikako mi ne da balansom prođem. Znači, ovako stavite ruke. Ja volim da se naslonim leđima. Ovo javu, to baš dugo nisam radio. Znači, nastavim sa leđima i onda noge dignuti. Ok, onda se ispravite i malo noge odzid. Mislim, ono... Ovdje vam je sve forma u balansu, meni balans ne ide nikako. Tako da ako savladate, možete ono i bez ide to ono, izgleda cool, nije teško. I ta vežba baš dobro pogađa rame, tako da ono... To je bilo to što se tiče ovog treninga i sad idemo neki outro, kaj mislite. I niste vrati, to je bilo to što se tiče ovog treninga, vidite kakav sam ja pump dobio, znači grudi, ramena i triceps. Ovo obično pogađa sad za biceps i leđa. Moj preporuk kad idete da radite neke zgibove, radite ove zgibove za biceps. Imate foru na propadanjima. Uhvati se šipku s propadanja s druge strane, onda se ovako privlačite i to vam je za biceps i radite zgibove za leđa. To je to, pošto kod kuće ja bih jako teško možete pogoditi to ako nemate tega nešto u šipku za zgibove. Tako da, to je bilo to, braće, što se tiče ovog treninga. Nadam se da će vam pomoći, ono, lepo sam ga smislio, iskreno ja bih to radio da ne idem u teretanu. Tako da ono tamam, da se ne preforsirate, a da vas lepo odradi. Ovo možete raditi jedno mjesec, dva dana ako ste početnik, zato što se posle ovog tijela navikne, onda ja bih morate u teretanu neka dodatno opterećenje ostavljate. Tako da hvala što gledali ovaj video, uskoro izlaze moje videa i sa Meglea, možda neki vlog, možda put ka Masi 2 da vidimo kako je to lud napredovo. Kako se razlikamo od prvog videa put ka Masi, tako da hvala svima koji ste gledali ovaj video i ne zaboravite naravno da ostavite like i subscribe. A mi se vraćamo u sljedećem videu, a do tada imate jedan veliki pozdrav.